Već 7 godina u Paraćinu se uoči Dana žena organizuje humanitarna manifestacija pod nazivom Najtorta, a čiji je cilj da deca u domovima, vrtićima i zdravstvenom centru dobiju ovaj omiljeni slatkiš. Inicijatorke ove manifestacije koja okuplja žene iz nekoliko gradova su tri dame, a jedna od njih, Radmila Ilić, kaže. Ova manifestacija je počela 2002. godine, a danas imamo negde oko 24 torče. I recite, jesu te broj povećavali ili stoji od prilike da isto? Po ovoj godini isto kao i prošle godine, mada sam je očekivala mnogo više. A šta mislite, šta je razlog što je malo manje ovako, odnosno što nema više učesnika? Pa verujte, ne znam ni ja sama, da li žene nisu motivisane ili je ova malo teška situacija ili su naše žene teško pokretljive. Anđelka Kovačević učestvuje u manifestaciji Najtorta od samog početka. Učestvujem od početka ove humanitarne akcije, inače svaka humanitarna akcija koja mi je dostupna, učestvujem na njoj baš iz razloga da bi što više torti otišlo deci koje ne mogu i nemaju ih u svojim domovima. Mada svi govore o ekonomskoj krizi, ona ne bi trebalo da se odrazi na broju učesnica. To je neki mali gest, niko ne gleda koja je veličina te torte ili koja je sastav te torte i mislim da svako može da odvoji toliko malo da bi dao eto nekom da imamo svi po malo, bolje je tako. Manifestacija Najtorta otvorena je rečima zahvalnosti učesnicama i organizatorkama i kratkim programom, a učesnicama su učenici specijalnog odeljenja škole Stevan Jakovljević poklonili čestitke za 8. mart. Inače, ove godine je žiri odlučio da ne proglašava pobedničku tortu uz obrazloženje da su sve torte naj.